Akcija protiv Dragoslava Kosmajca nije uspela do kraja. Zato što nisu imali dovoljno dokaza i zato što su neki do juče, a neki i danas radili sa Dragoslavom Kosmajcem. Zato što su neki i tada kada smo o tome govorili, jer su svi obaveštajni podaci jasno crtali koliko smo u pravu, ali nije vredalo zato što su ti ljudi imali direktnu vezu sa Dragoslavom Kosmajcem, uvek ga upozoravali, uvek je bio veoma oprezan, veoma inteligentan, veoma snalažljiv i na kraju je pronađena utaja poreza. Da li je to dovoljno? Nije. Slab slučaj. Slab slučaj. Krivično-pravno slab slučaj, dakle. Ne kažem da je suštinski slab slučaj, krivično-pravno slab slučaj. Ali zbog čega ste onako javno izašli s tim? Pa zato što sam govorio istinu. Pa da, ali jasno da ako bi se kvalitetno napravila istraga, ne sme javno da se... Zato što je istraga već vođena i različite stvari su već vođene duže vreme, ali je uvek bio na vreme obaveštavan o svemu. A moguće je da nije trebalo to na takav način da tako izgovorim, ali ne bi promenilo ništa. Nije problem kako ste vi to rekli, nego je problem da najavljujete istragu u javnosti, to je problem. I dalje ima, zato i kažem, da nije nemoguće da ste u pravu, ali ne bi promenilo ništa, nažalost. Imaju mnogo ozbiljnije izvore nego što je televizija. Evo, znači, posljednje samo pitanje. Samo da znate,